Ajmo vidjeti šta smo zaboravili od prošle godine. Ja ništa nisam zaboravio, sad ti to Ajde! Pa na drugu. Ima nekog iza mene. Onda dobro. Kakšen je občutek? Občutek je zelo dobar, da. Jer su mi prvo odumrle noge kak mi je bilo stegnuti, što sam sve izvukla van, ne smijem ni jedne čarape biti Pa ne smije. I sad je super. Ajde. Može. Koji ste vi luđaki? Šta
ti ne zakopčaš jaknu? Zato tebi je jakna zakopčana do dekoltea. Stvarno, zato mi sad ja si stavljam ruke kak ne zbimo. Aj, meni puša, meni hladno, ja mislim kak nije hladno. Zašto je meni hladno?